zagrli me sad, tu ostani i deo moga srca postani. Mislim da Nini i Ani ova pesma odgovara, ne samo zbog disanja, nego i zbog same melodije, pesme, dinamike, a i same dikcije. Nema sile te da razdvoji, tvoja upravo ljubavi. Ne mogu te napadem zato što prvi put si probala pesmu, mnogo si bila van intonacije prvi put, nego na primjer sad. Iako pevaš opet sad, za današnji dan pevaš prvi put ovu pesmu. Ali mnogo bolje. A što bi rekao moj prijatelj, do pjetka i generalne probe ima da nauči da ti bude super. Za pjetak sad pevam. Ne, mnogo se tače, pa dobro. Slušam i onda mi je sad malo već lakše. Sam učer probala i onda mi je svaki put mi je mnogo lakše. Što više slušam, više ulazi u uši i onda mi je lakše sama sa sobom. Se ne mučiš? A ti okej sve? Ne, sad mi je okej. Znači one sa toaleta koristim non stop i pijem ove neke što smo dobili mi za grlo. Što je nije išla kod doktora pa su poslali i meni. Jesi glas malo regenerisao od pre, jest? Znači, super, super. Već mi je sad mnogo lakše. Juče mi je bilo, gde me drži. Ne, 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 pijem ih već. Imamo li ljude? Ove, sad mi je već mnogo, mnogo lakše. Juče sam, znači, gde je Jelena? Nisam pevala dok su pevali svi u hromu, nisam ništa. Nisu ovaj djeca da dolazi. Nisam pija, tako dolazi.